prvi dan nedelje dođe Marija Magdalena na grob rano, još dok se ne beše rasvanulo, i vide da je kamen odvaljen od groba. Onda otrče i dođe k Simonu Petru i drugom učeniku koga ljublješe Isus, i reče im: uzeše Gospoda iz groba i ne znamo gde ga metnoše. A Petar izađe i drugi učenik i pođeše ka grobu. Trčahu pak oba zajedno i drugi učenik trčaše brže od Petra i dođe pre ka grobu. I nadvirivši se vide haljine gde leže, ali ne uđe. Dođe pak Simon Petar za njim i uđe u grob. I vide haljine same gde leže, i ubrus koji beše na glavi njegovoj, ne s haljinama da leži, nego osobito savit na jedno mesto. Tada dakle uđe i drugi učenik koji najpre dođe ka grobu, i vide i verova, jer još ne znadohu pisma da njemu valja ustati iz mrtvih. Onda otidoše opet učenici doma. A Marija stajaše napolju kod groba i plakaše. I kad plakaše, nadviri se nad grob. I vide dva anđela u belim haljinama, gde sede jedan čeloglave, a jedan čelonogu, gde beše ležalo telo Isusovo. I rekoše joj oni: ženo, što plačeš? Reče im: uzeše Gospoda mojega i ne znam gde ga metnoše. I ovo rekavši, obazre se natrag i vide Isusa gde stoji, i ne znadaše da je Isus. Isus joj reče: ženo, što plačeš? Koga tražiš? A ona, misleći da je vrtar, reče mu: Gospodine, ako si ga ti uzeo, kaži mi gde si ga metnuo i ja ću ga uzeti. Isus joj reče: Marija. A ona, obazrevši se, reče mu: Ravuni, koje znači učitelju. Reče joj Isus: ne dohvataj se do mene, jer se još ne vratih k ocu svojemu, nego idi k braći mojoj i kaži im: vraćam se k ocu svojemu i ocu vašem, i Bogu svojemu i Bogu vašemu. A Marija Magdalena otide i javi učenicima da vide Gospoda i kaza joj ovo. A kad bio uveče onaj prvi dan nedelji i vrata bijahu zatvorena, gde se bijahu učenici njegovi skupili od straha jevrejskoga, dođe Isus i stade na sredu i reče im: mir vam. I ovo rekavši, pokaza im ruke i rebra svoja. Onda se učenici obradovaše videvši Gospoda. A Isus im reče opet: mir vam. Kao što Otac posla mene, i ja šaljem vas. I ovo rekavši, dunu i reče im: primite Duh Sveti. Kojima oprostite grehe, oprostit će im se, i kojima zadržite, zadržat će se. A Toma, koji se zove Blizanac, jedan od 12-torice, ne beše onde s njima kad dođe Isus. A drugi mu učenici govorahu: vide smo Gospoda. A on im reče:
dok ne vidim na rukama njegovim rana od klina, i ne metnem prsta svojega u rane od klina, i ne metnem ruke svoje u rebra njegova, neću verovati. I posle 8 dana opet bihu učenici njegovi unutra, i Toma s njima. Dođe Isus kad bihu vrata zatvorena, i stade među njima i reče, mir vam. Potom reče Tomi, pruži prst svoj amo i vidi ruke moje, i pruži ruku svoju i metni u rebra moja, i ne budi neveran, nego veran. I odgovori Toma i reče mu, Gospod moj i Bog moj. Isus mu reče, pošto me vide verovao si, blago onima koji ne videše i verovaše. A i mnoga druga čudesa učini Isus pred učenicima svojim koja nisu pisana u knjizi ovoj. A ova se napisaše, da verujete da Isus jeste Hristos, Sin Božiji, i da verujući imate život u ime njegovo.